Zdravo. Evo na test imamo danas Peugeot 107, inače ovo je model iz 2009. godine sa jednolitarskim motorom od 50 kW. Evo smo za volanom Peugeota 107. Ovo je mali gradski auto i prema tome ćemo i da presuđujemo, odnosno ocenjujemo ovu kabinu. Prvo ću da počnem od onoga što mi se kod ovog automobila ne dopada. A to jeste da jako su sedišta odlična, naslov za glavu kod ovih sedišta jednostavno ne postoji mogućnost podešavanja. Još jedna mana koju ovaj automobil ima jeste da su elektroprekidači za podizanje prozora i spuštanje dostupni svako za sebe, što znači vozaču kod njega, a suvozaču takođe sa njegove desne strane u vratima. Što je po meni ovako jedna mana i možda nepotrebna štednja kod ovog automobila. Inače, što se same pozicije sedenja tiče, ona je odlična, lepo se sedi, volan je lepo dohvativ, imate podešavanje po visini, nemate po dubini, a kad ga i podešavate, jednostavno sa volanom ide i ova centralna tabla koja je baš onako lepo pregledna i interesantno urađena. Pedale su lepo pozicionirane, imate sasvim dovoljno prostora za noge uopšte, uopšte za vas, uopšte ne osjećate da se vozite u malom automobiliću. I sam vlasnik ovog automobila je čovjek koji je dugar, visok, skoro 2 metra, tako da kad on ima prostora za njega, za glavu, znači verovatno će svi putnici imati dovoljno prostora da se smeste. Ono po čemu je još interesantan ovaj automobil jeste centralna konzola, koja osim ovih interesantnih pokazivača za brzinu i obrtomer, ima naravno mali displej ovde. Konzola je generalno interesantno urađena, materijali su dobri, jako je to pomalo tvrda plastika, ali je generalno sve lepo urađeno, lepo uklopljeno. Najviše mi se dopada tapaciranost materijala od koga je izrađen volan, koji je, može da prođe i kod skupljih automobila bez problema. Ruka baš se lepo lepi i ne kliza kod ovog volana. Ceo volan je baš lepo urađen. Isto francuska avangarda se nastavlja i kada je u pitanju kontrole za klimatizaciju, koje vidite kako su kod ovog Peugeot. Interesantno urađeno. Pomalo to lefterno urađeno, ali interesantno u svakom slučaju. Pohvalio bih i ovaj klasični otvor za audio uređaj. Praktičnost je na zaista visokom nivou kod ovog Peugeota. Imate ostave na sve strane. Imate, kao što vidite, ovde držače za čašu, ovde imate i za menjača, imate i za putnike na zadnjem sedištu, imate i ovde neke ostave za otvor. Džepovi su veliki u vratima, imate veliki džep ispred suvozača. Jedina je mana da jednostavno nemate ni jednu zatvorenu fioku, znači sve što stavite je vidljivo i za ljude spolja. Inače, ono što se meni dopada kod ove kabine jeste da je dosta svetla, prostrana, jako ovo mali automobil, i pohvalio bih preglednost i velike retrovizore u ovom automobilu. Sve pohvale za ovaj mali gradski automobil što se Peugeota tiče. Evo smo na zadnjoj klupi kod Peugeota 107. Ovo je varijanta sa troje vrata. Moram da kažem da je prilaz zadnje klupi prilikom obaranja sedišta poprilično pristojan, jer su vrata velika. Možda malo ometa ovaj tu stub za ulazak, ali ipak je ovo baš mali auto, tako da ako imate mogućnost da birate između troje i petero vrata, bolje uzmite auto zbog prilaza zadnjih sedišta sa petero vrata. Međutim, zadnja klupa je i kod verzije sa 3 sa 5 vrata potpuno ista. Moram da kažem da sam prijatno iznenađen samim oblikom sedišta i njihovim udobnošću, jednostavno prijatno su tapacirana, lepo se sedi, imate naslone za glavu samo za dva putnika koje su meka i mogu da se pomeraju, što je za svaku pohvalu. Ono što se meni recimo ne sviđa jesu ovi mali
zočići, tako da se osjećate pomalo kao da se vozite u podmornici pozadi, ali generalno prostora za kolena imate dosta, za glavu imate i više nego što treba, tako da je generalno kabina iznenađujuće prostorna za ovaj mali gradski auto. Evo smo kod GP-ka, kod ovog Peugeota 107, moram da pohvalim sam dizajn koji je vrlo interesantan. Međutim, da znate da ovo staklo nije samo iz estetike urađeno ovog oblika, jednostavno to je i poklopac GP-ka, vrlo originalno rešenje. Kao što vidite, GP-ek je izuzetno malih dimenzija, to je jednostavno danak velikoj, odnosno komfornoj zadnjoj klupi, gdje imate dosta prostora za noge, na zadnjoj klupi jako je mali auto, tako da auto je dosta mali, imate vrlo, vrlo ograničen prostor za stvari, ali ukoliko vam i ovakav prostor zadovoljava prostor, vaše potrebe, to je u redu. Na kraju krajeva uvek imate mogućnost nadogradnje sa krovnim nosačem za stvari. Evo, krećemo u kraću test vožnju s ovim Peugeotom koji ima jednolitarski motor sa 12 ventila i 3 cilindra. Odmah moram da kažem da je motor malo bučni nego što sam očekivao, dok je auto udobni nego što sam očekivao. Odmah smo primetili neko zveckanje iz retrovizora. Možda i sve druge plastike nisu baš najbolje fiksirane kod ovog Peugeota, što nije nikakvo opravdanje za Peugeot bez obzira na klasu automobila. Ono što se meni sviđa mimo svega toga jeste da je motor dosta žustar. Menjač je dosta neprecizan, pomalo. Buka je zaista velika u ovom automobilu, i od puta i od gume, od raznoraznih tu plastika i šumova, ja ne mogu baš da ih lociram najtačnije u ovom momentu. Evo, čujete kako motor pomalo žustro reaguje. Inače, moram da pohvalim volan koji je dosta precizan za ovu klasu automobila. Nije možda najprecizniji, ali je solidan. Sama pozicija sedenja je dobra, lepo se vozi, otići pregledan je, izuzetno pregledan. Ali ono što meni najviše smeta jeste buka kod ovog motora i dosta neprecizan menjač. Mislim da su Peugeotu morali malo više da porade na tome. Inače, motor bez obzira na tu svoju bučnost jeste žustar, s obzirom na svojih 1000 kubika. I poprilično je agilan, kao i sam kočioni sistem. Šta da vam kažem za kraj, ovo je mali gradski auto, ima solidan motor, kabina je solidno prostorna s obzirom da je ovo vrlo, vrlo mali auto, lepo se vozi, lepo ide, ima ekonomičan motor, proći ćete s njim svugdje gdje treba, ima izuzetno dobru preglednost. Ono što bih ja kao najveće mane našao ovom automobilu jeste ipak loša zvučna izolacija, bučan motor i dosta neprecizan menjač.